Ali se nije bio Lazar, moja greška, već Jakob Marfi malo čas u prodoru za Newcastle. Sada je prilika 1-0. 1-0 vodi Mainz, to je peti minut. Strelac Oztunali, odnosno Aleksandro Maksim. Nije bilo ofsajda. Definitivno zaspao jedan defanzivac Newcastle-a. Ne, Maksim je dodao loptu, a Oztunali je strelac. Zakasnio je i Darlo da možda istrči na vreme. Dobar je bio centar šut. Evo Gameza, evo šanse i 1-1. 1-1, velika sreća za Newcastle. Strelac je Jesus Gamez. Eto, ovoj čudnoj utakmici, ne toliko zanimljivoj. Sada jedan skroz čudan gol. Kristijan Acu je odlično probio po desnoj strani. Gajl nije mogao do te lopte, ona se odbila do Gameza i evo, pogledajte. Nije bilo sreće za Zentnera, dakle, nije Florian Miller, već takođe mladi 19-godišnji Zentner. 1-1. Primeru, govorimo o prošlom letu, odnosno kraju prošle sezone. Sada je nova šansa za Mainz. Fischer i gol. 2-1 vodi Mainz. Druga velika prilika za Fischera. Prvi put je uspeo nekako da zaustavi njegov udarac. 20-godišnji golman Newcastle-a, ali sada je to bilo izuzetno precizno i tačno. Mainz vodi 2-1. Mnogo, mnogo prostora je bilo za Fischera. Sve je to na vreme uočio Filip Klement, koji je odlično asistirao i to je pogodak za futbalere Mainza. Strelac je novo pojačanje, Viktor Fischer. Inače, Fischer je ponikao u Ajaxovoj omladinskoj futbolskoj školi, dakle, nema greške za Mainza dovođenjem ovog mladića. 21 godina.